Savremeno opremljen objekat Medius Superete danas je svečano otvoren u ulici Isidora Sekulić u Novoj Pazovi. Vlasnik kompanije Medius, Cviko Krunić, zahvalio se kolektivu svoga preduzeća na još jednoj uspešnoj godini. I ove godine, kao i prethodnih godina, Medius je otvara drugi objekat u ovoj godini, u pripremi je treći objekat u Staroj Pazovi. Paralelno sa tim radimo jedan naš savremeni pogon za rasecanje i pripremu svežeg mesa za naše markete. Zaista veliki uspeh Mediusa i u ovoj 2015. godini. Koristim priliku u mom kolektivu da čestitam na tome. U novom objektu površine 200 kvadrata kupci će moći da pazare sve što im je potrebno po pristupačnim cenama i kvalitetnom uslugom na koju su već navikli kada je Medius u pitanju. Super, izvanredna. Zadovoljna sam i cenama, posebno bananama. Da li ste do sada pazarili negde u Medius? Jesam. I to, pa ima, kako se otvorila prva Medius, ona je tamo, prva sam bila. Čekala sam 2,5 sata dok se nije otvorio. I do sada sam pazario, ali stvarno je lijepo ovdje. Da li vam se sviđa ovaj novi objekt? Odlično, nema i treba u ovom kvartu. Kakve su cene? Ne gledam ja na cijenu. Kada je kvalitet u pitanju? A kvalitet je normalno, zna se, Medius je Medius, stalno bilo. Super, svaka čast. Mi smo komšijemo, svaki dan ćemo dolaziti da kupujemo. Gde ste do sada pazarili? Pa svuda tu po radnji, ali ono su jedva dočekali, nešto tako. Gde se pre pazarili u Mediusu? Jesmo, i za slavu, i za sve te tako velika slavlja, pošto nam je dalje malo bilo, ovo nam je ekstra. Svaka čast, brate, mislim ovdje nam je blizu, dolazit ćemo, pazarivat ćemo. I tako. Jeste pre imali prilike da pazarite u Medius? Pa jesam na centru i ovo tamo. Išli smo uvek tako, gdje je jeftinije, šta je jeftinije. Bilo je odlično i da je više ovakvih objekata, bilo bi mnogo, mnogo, mnogo bolje. Jer ove niske i ove male radnice su užasno skupe. I onda u jednu radnju uđeš, pa nađeš nešto, pa onda moraš ići u drugu, pa u treću, tako da obiđeš pola Pazove da bi našao nešto ono što ti treba, od namirnice. A ovako imaš na jednom mjestu sve kompletno i nema šta da odeš. Otvaranjem ovog objekta Medius se zaposlio novih 11 radnika. U Staroj Pazovi, u ulici Branka Radičevića, u toku je izgradnja još jednog objekta površine 350 kvadrata, gdje će biti zaposleno 15 radnika.